Doće živi u Beograd, evo budala jedna, Znaš, bre, ja kažem, šta će ti Beograd, budala jedna, će se ugušiš, bre, Ja, hoću uzem neki stan na kredit, jao, majko mila, ne uzimaj kredit, bre, budalo. Jok, Marionače, i žena ga ostavila, žena ga ostavila. Nisam ja to teo da mi pričam, ja zaboravim. Ono što ja ti kažem, brale, rode, prijatelji, nigde ne da vidiš ovakvu lepotu ko što ima u Srbiji, braj. Nigde, brale. Di god pogleda baciš, lepo ti za oči, bre. Pa pogledaj ova brda i doline. Pogledaj ova krda i voline, bre. Pogledaj reke i planine, pogledaj šunke i slanine. To ti kažem, brale, rode, prijatelji, pa to zemlja lepa, sve prirodno, sve zeleno, bistri potoci, bistri izvori, bre. Pored se igraju zeki, veverice, i srne, i lisice, i vuci, i mečke imamo, ima šta hoćeš, bre, brale, ovo je, bre, zemlja, sve lepa, bre, lekovite vode, brajko, izviru na sve strane, znaš, i sa zemljom prave lekovito blato. Jednom kad se namažete sa srpsko blatom, ni jedna voda više nije da vas opere. To garantujem. Garantujem. Jeste. Ali ima budete zdravi kod Dren, brale, pa ovo je zdrava zemlja, bre. Ovdje, bre, imamo banje, bre, ima koliko na zdravlje. Zaladnemo, hajde. Neće ova zima, sad će tek da nas napade. Bre, to mi kažem, imamo banje, bre, zašto hoćeš, banje za bubrezi, za jetru, za srce, bre, za sve, bre, imaju, bre, banje, bre, imamo, ti kažem, brale, rode, samo nemamo za glavu, i znaš, to nemamo za glavu, nemamo, to nam potrebuje najviše. Ali dobro, veseli smo narod, volimo se igramo, volimo se zabaviti. Slušaj ovo, brale, Kafana je mesto gde se Srbin rado druži, otpušta i kurči. U kafanu. Jesi, bre, pa di će da vidiš se svađu ko će plati piće, šta ti, bre? Pa di ima to, nema nigde, bre, volimo se čašćavamo, brale, volimo, popijemo šljivku, šljivka dobro. Znaš kako je? Ovde prolazi, a ovde osjećaš. Brale, pa toplo, pa grejelice moja. Sad znaš šta, ne valja mnogo, ima neke budale, samo udaraju. Čekaj, bre, budalo, pa to se ne udara, bre, šta ti, bre? To popiješ malo, bre, šta ti, ima neki samo udara, bre. Pa znaš šta kaže naš narod? Ko u svačije zdravlje pije, svoje ubije. Znaš? Jesi, bre, pa jeđi nešto, napravi podlogu, bre, šta ti, bre? Pa znaš šta kaže još naš narod? Ko pije, a ne je, pijanica je, bre, ili jesi? Pa pijanica, bre, jeđi nešto, bre, ima podlogu, mora, bre, imamo meso, bre, neka podloga mora se napravimo, meso, šta hoćeš, bre, brale, rode, meso, bre, koliko hoćeš, imamo mesa, bre, ima teleće, ima juneće, ima jagnjeće, praseće, čureće, pileće, bre. I pileće. Imamo, bre, meso. Jeđi, bre, pa odmah udara budala. I sad to meso, aj kad smo kod meso, to ti kažem sad. To meso priprema se samostalno, znaš. Imamo društvo, prave krompirići, kupus, šargarepa, pasulj, znaš. Ovu stvar da te naučim. Dobar pasulj. Daleko se čuje. I to je isto. To nemoj te prevariti, znaš, to mora biti. I to ti kažem, brale, rode, prijatelj, pa to nam zemlja, bre, sve nam je lepo, sve volimo da jemo, volimo popijemo, taki smo narod. Ali da ti kažem ja šta Srbi najviše vole. Srbi najviše vole svoju decu. Jesi, brajko, niki ne voli svoju decu ko Srbi što vole, bre. Niki, bre. Niki, Pa kako da ga ne voliš?
Pa kako? Pa znaš onako malečko, bre. Kad ga uzmeš ovako, pa ga podigneš sa rukav, a ono te gleda, pa ti se smejuj, pa te zapišava, pa ti gleda, jesi bre, neka ga dete to, bre, neka ga, neka pišava, pa neka ga voli ga roditelj, bre, pa mora se brinemo za decu, bre, pa to su naša deca, mora se brinemo za decu, bre, pa jesi, pa deca su do 40 godina, bre, znaš? Mora se brinemo, ga podignemo, izvedemo na put, bre, šta je, bre? Pa jesi, dece su to, bre, pa jesi, bre. I sad tu ti kažem, znaš, mnogi bi hteli da imaju decu. Znaš, mnogi pričaju što bi ja volao da imam decu, šta bre pričaš, bre, budalu jedno, bre. Da ti, bre, to se ne priča, mora se uradi nešto, bre. Pa znaš šta kaže naš narod, bez uboda nema otoka, brate. I to mi pričam, brale, sve nam lepo u ovu našu zemlju, Srbiju, sve nam lepo, brajko, ali najlepše, to mora da priznamo, to su naše žene. Ja si, brajko, pogledaj kakvi su. Pa pogledaj ovu lepotu, brale, pa di će ovo da vidiš, bre, ej, pa di ima ovo, bre, ovolike lepote na jednom mestu. Pogledaj kakvi su. Pogledaj kakvi su. Lepe, lepe, lepe. Pa što su zaguljene, što to zaguljene? Što to zaguljeno, brajko, ti kažem, je. Znaš kad u vatru gleda, šta ti bre ženo, prekini bre, šta hoćeš bre? Hoću